Deste ljudi, dobroći još jednu epizodu Minecraft Egg Warsa. Ja sam Luka Fuli, sa nama je... Jole! I danas ćemo igrati ovu nenormalnu igricu. Nenormalnu igricu. To. Ajde, čekaj, imamo 10 strane zelene, sa lijeve strane imamo naranđaste likove, okej. Okay. Sve će bude okej, valjda. Tehnički si neispravan, to je tamno naranđasta. Da, tamno naranđasta. Tamno naranđasta. Tamno naranđasta, okej. Okay. Ajde da kupim prvo neku hranu. Kupi hranu i za mene ako možeš, ja gradim ovdje zid. We're gonna build a wall! Evo ti pola mojih šanova. Kako si mi bacio ono jeb se. A bukvo sam tako rešao? Samo? Ko jeb se. No fuck it. Čekaj, zlato ne može pokrećemo tako. E, ili ne klik, već pravi kod nama. Kupi mač, kupi mač, kupi mač. Nemam dovoljno. Ajde! Jeb se šunja. Ajde! Kupi ti odmah, moraš... A šim da kupim, gaćama! Kupi oni najeftiniji! Drvendač. Evo ti pet. Čekaj, kupit ću, kupio. Evo, dolazi lik i kupi neke blokove isto. Ako no, tri. Dolazi lik, jup. Kako, kakvi smarači ljudi, uzmu kica, pickaxe-om i trče na ljude ove druge. Epa majka. Probam da idem na njega. E. Povlači se, nema blokove 100%. Okej. Okej. Napravi mozga njemu, sad ću ja da kupim mač. Mač pa da možda i krenemo na njega. A nemamo zelenom ovaj... Kramp. Da opkolimo. Da, kupi kramp. Sad ću samo mač ovaj kupim. Koliko kramp ovaj najjeftiniji košta? Jo, ja ne brate ni oklop, ja zaboravio. Pa ja ti kažem uzmi oklop, nemoj da uzmaš te glupe kitove. E baj sam da li lik ne krene na nas. Okej, okay, kup. Imam kramp, imam kramp. Trči, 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 trči. Čekaj, uzmem oklop te bra... Trč! Ej, blokuje. I blokuj, da. I vi ne mogu da pravim. Što? Pravim mi blokovi. Ba, zato što pored zlatog ne možeš. Čekaj. Bom, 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 bom. A dok ti kupiš to, ja se poradim. A, kupio sam i to 23 blokove samo. Jeb se šulje. Ajmo gore. Idem. Okej, okay, uzal sam sebi ja isto pik. Čekaj samo mene. Ajde im uništimo sve snove koje oni imaju. Brate, kako graciozan most, majke. Uništio im jaj. A nema niko? Nema, mi su izašli. Ne, mislim. Da, umrli su. Izašli su. Izašli su. What the fuck? Brate, zašto sam radio ono? Ovo je beskorista bilo, pokupim samo metal. Jesam, jesam. Ej, ej. Samo pazi da ne padneš mosta, molim. Da toliko imamo nesreće toko ovog snimanja. Zdav. E, neko tu... A dobro, ja mislim neko krenu kanalu jebe. E, jeb se, uplašio si me, brate, ono, već... Da! Ja ga... Da, dao već i drugi tim nastapa. To. Prave neke taktike, ono, protiv nas. Aj, ja ću da napravim most ka sredini. Ti se jebi i tako. Znaš, dovolj je ladno, brate, neke merdi mi se penješ na drvo. Brate, nisu Lom. Ovi izašli. Jesu, nema naranđasti. A, to su naranđasti, ja, okej. Okay. Jem. Vim, nema na tabeli, ono, X. Pa je, samo su išli kao, ne postoji tim viš. Ne postoji tim. Došao čovjek, pokušao skoči naš ostrov, video da ne može izaš. I otišao sigurno u drugi meč da skače nekim drugim ljudima na ostrove. Vidim ja u sredinu ili dostavljamo da blame. Pa mogo bi, ne znam da li ima neko blizu da može da dođe uopće za nas. Pa ima samo zeleni. Možda diš na zelen ako ćeš. Ima zelen. Ima puno neprijatelja vamo, ja dolazim kući da znaš. Ja želim, idem i 5 dijamanta, možemo na zelene. Ok, idem na zelene, ok. Sam požurim da me ne vidi. Ja sam trenutno kući, da znaš. I uništam jaje. Kako si im šuknuo to? Ja ubio sam jednog lika. I ubio sam jednog lika, ono. Ništa posebno ko. Da, neko mislim da kreće ka nama. Ajde dođi. Ne, nikram, okay. Dobro. Kupujem chestplate pa ne vidim šta se dešava. Zelenih više nema, izgleda. Zelenih nema, okej, to je zanimljivo. Šta se Luka dešava, brate? Mi krenemo... Brate, ja ne razumijem šta se dešava uopšte sa današnjim danom, znači... Ne znam. Znaš ti kako ceo dan danas ne ide, ali nikome ne ide. Nikome ne ide, da. Oj, ne... Evo ga žuće, žuće. Ajmo. Na žuću. Ajmo. This is Sparta! Žuća! Ja lik ima bolan. Žuća. Brate, žuće. Ajde, bilo mi na žuću. IDEMO! Ti što se sve tu zajedno kao?
A ne, ajde. Idemo na žuće, idemo na žuće. Trči na žuću! Counter attack! Counter attack na žuće dok oni ne vide da idemo na njih. Dok ne vide šta se dešava. Aj, ako oni... Aj, uništi ti jaje. E, dolazi crveni tamo, idi uništi pre njih. Uništi jo. To. Ljubičasti je ovdje upucan u rame, još uvek beži. Ja i uzima dijamante, konj. Osim malo više hrane sebi, super. Okej, okay, idem ka sardini. Ajde, dođi ovamo. Ovo je čovek. O, vidio me čovjek, neću vidio njega, opa. Vraćamo se ka žućama. Ladlik mi lovi vlast! Gdje je? Ubio sam jednog golača. Al golač kako me tuko mogao da me ubije? Pazi s crvenom, pazi s crvenom. Tu, mislim, on je jedan je nosto, drugi sam... Gdje pre, ja sam kod našeg gostra, vađero. A, ti kod našeg, okej, okej. Okay. Oj, crvedaći su na sredini. Ja pa mogu da idem na njih. Ajde. Mogu da idem na njih, vrat, samo ti pazi, pazi naše. E, dolazi žuti, žuti, žuti. Dolazi žuti, ja? A. Kod nas? Da. Okej, okay. Da idem na crvene ili? Ne, vrati se kući da ubijem žutog. Okej, okay, pazi na crvene, brate. Evo ga, na, u sredini. Crveni, crveni. Okej, okay, dolazi... Kamen! I'm coming home, tell the... Evo žuti jedan. Da ubijem žutog ili? Pomoć, pomoć! Dolazim! Žuti me puca. Mrtav crveni. Udri žutog, udri žutog! Ide, opa, opa. Sad ga šamana, Đole! Udara ga, rebrinci! Ujuj. Pa ne da ga lansiraš. Evo ga crveni još jedan. Brate, crveni brš! Šta se dešava, kakav je ovo vozić? Jao, ja nemoj snajpamo. E, crveni imaju jaje. Ne redi idem na ovog žuta sad treba. A, crveni imaju jaje. Imaju. Aj, samo mi pomozi ovdje. Brš! Moramo na naš okay. Ostrov, povuci se na naš ostrov, nemamo hrane. Aj, aj, povacanje! Povacanje! Hoćam pola moja hrana. Ma jok, idemo, idemo, mora da kupimo i blokove i... Da će kupi bre, kupi mi neki oklop! Pa to, moramo da bežimo. Je, uzmem neki bombu. Vreme je za povlačenje. Za povlačenje! Vi se ne ide dobro. To, ide ipak ekstra, ne. Nego... Mnogo čudan već, ne znam u čemu se dešava. Da, da, ja nemam ja pojma, brate, pola timo nestanu... Majke mile. Evo, dolazim... Boom, okej. Okay. Okej, okay, polako i sve pozde, pa i na ovom. To, kupi mi ne, kupi mi ili mač, ili chestplate. Evo ti chestplate. A ne, mislim da mač košta zlato, tako da. Ne, imam, nemam zlata, zato ti kažem, evo ti to. Okej, okay, chestplate! Jebibi. Evo okay, ti kameni mač, ako nemaš ništa drugo. Nije mi kameni mač, evo. Okej, okay. Samo da kupim okay, još, pa, još hrane i idemo hrane na crvene. Se, moramo na crvene, brate. Da, moramo neko da se ušunjamo kod... Crvendača. No nema šta sušunja, samo nalet na njega buzdovančinom i udari ga po glavi. I daj mu obori, da, hvala. Možda tebe, ajmo, ajmo. Aj, aj. Ko Marko Kraljević naleti na ove, pa onda da te sude u 21. veku. Da, ono nadrealna to, televizija. Da, nadre, to sam se ti znači, najluđi skečevi, ono treba da bude na YouTube. Ona je bolest, brate. Nije bolest, ono je genijalna. Bolest! Genijalna bolest, ekran. Genijalna bolest. Evo žuti, žuti ide levo. De? Ali, o ne, lomi samo o sebi. A okay. Brate, pa kakav čovjek, ne može da živi. Okay. Hoće se mi popinemo nekako gore još malo. Čekaj samo da jedem. E, imaš okay. Možda zlatne jabuke? Imam jednu. Koje meni treba. Okej. Okay. Koje meni treba. Koje meni treba. Okej, možda da idemo njih se popinemo skroz gore, brate, i da se popinemo nekako e, na drugo. E, žutač ima luk i strelu. Au, da. Aj, aj. Znaš šta, ajde ja ću. Ti, okay. Ti samo gledaj na žutači i govori mi šta se dešava. Žutači dole. I ovog isto gledaj. Ovi bleje, brej. Penji se i ti polako. A, penjem se. Žutači uvijek ništa ne vidi, ovi crvenači, penje se crvenači, pazi, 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 pazi. Hopa. Oni se popio. Okej, okay. Izali, gri, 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 gri. Znam, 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 znam. Aj, pokušaj jaje da im udari, da im srušiš. Okej. Okay. Idem. Možemo i da ga bijemo. Ali ajde. Ajde! Uriši sam jaje! Pazi, leđa! To! Mrtav. Gde je drugi? Je umru isto. Jeste, žuti sam ostao. Jeste, jeste. Samo žuti ostao Luka! Gde je žuti? A, pa on je tamo, na žutom ostrovu. Ne, žuti na žutom ostrovu!
On je na svom, i full je u prilike. Okej, aj ti gledaj. Čekaj, stani, imam bow, brate, čovjek. Znam, ali gledaj, zato ti kaže gledaj. Okej, gledam. E, vidite bow, beži! Pravi se neku platformu i stavi još na podu. Nisam nigde dozi ka vama. E, si ti umro, ti živ? Ne, tu sam, ja sam ostao, samo blame. Okej. Ja blame. Ne znam. Ne znam, ne vidim, a iza drveta je, okej. Pazi, snajpoje, pazi. Pazi snajpoje. Možda snajpa dupe. Pazi snajpoje. Snajpoje čovek. Kritično je, jako je kritično. Đorđe, da ti znaš šta ja radim. O bože. Vidim, brate, o brate. Ček, polako i posti, ja šta trebam da radim, brate, ja nemam pojma. Da gledaš. Ja ga gledam, evo. Gledaj samo, popni se, gle, dođi ovamo. Dođem kod tebe da me oborim. Ne, ovako ovde, dođi iskakući i gledaj. Okej. To je tvoj posao. Ti si posmatrač. Ja njega ne vidim, znaš, shifta. Znam, ali... Aha, evo ga, ovamo kod drvete, pazi. Vidim. Da promijem ja da idem sa druge strane, pazi! Ne, jedan pojeg. Snajpa i mene. Pogodio me kroz zid! Jebem tigricu. Imamo jaje, sve okej, samo se rebuilduj. Znam da imamo jaje, ali pogodi me kroz zid! Snajpa je čovjek i mene, tako da idemo na ostrvo, da budemo sigurni. Okej, kako će ovo zabiti smaranje, ja? Ja ne znam kako dubim ovo čovjek, ali majke mi nemam pojma. Ja imam ideju. Koju, majke ti? Neću ti kažem, čelovi. Beši, samo piši. Ok, polako. Samo ga gledaj na tom ostrovu, nemoj da daš da dođe ovde. Uzeo sam sebi mač, okej. Imam metalni mač. Da, on je na ostrovu, brate, kupuje sebi, uzme sebi polako dijamanti, kupuje sebi strele. Daj, ne zajebave. Pa buđi se te, bro, polako. Mora krenemo na njega, brate. Pa kako? Taktika. Rik ima bow! Ja mogu... Ti imaš krampe, tako? Imam... Ali imam običan kramp. Dovoljno. Ej. Nek neko pusti dramatičnu muziku. Kreće montaža. Ono montaža pripreme, znaš. Da, montaža. Pa negdje ta muzika. Param pam. Može. Param pam. Šta je bilo? Šta bre? Ali kabri do zlato svoje. Vim neki vatroje, brati. Šta uradi čovjek? Šta uradi? Šta uradi čovjek? Oj. Jess! Ja sam ovdje. Ma ne ti kaži nikoli, ja se ne dere! A, pa zato što zvone. Šta? Zvoni dole kao da siđemo dole. AAAAAA! Što nisi rekao da ima rupa? Nisam vidio te, bro. Šta mi treba? Ne mogu ja budem, brate... Moraš! Da gledam ti sa što ne znam, brati sebi i tebi i... Brate, gdje je čovjek sada? Ne znam. To ti bio jedini zadatak. Samo se, mi se samo sakri, počne da leti, brate, ima dobije krila, ne, nije tu. A jeste sad, Đorđe, elajtru. E, tu je, vidim joj sve. Vidim ja, a, znaš gdje je? Iza drveta, direktno se sakri. Ok. Sad čekaj, sad ću ja. Koliko imaš dijamanta? Nema. Nema, imam 7, brate. Treba 12 za bow. Svako, Dođi ovamo s krampom. Brate, pazite, tu imate snipe ovamo, da znaš. Neću. Ja sam treniran na budalu. Istreniran na budalu. Istreniran. NE! A kakav si ti čovjek, ima si jedan posao! Postavim pom... Ej, ja ne znam kako dubim ovog čovjeka, majke. Ajde, samo... Pravi most da znam, da znaš. Gde? Pazi... A ja nemam kramp. A ne znam šta će mi kramp kad nema jaje. Pa nemoj, a da, koji će mi kramp? Bajdu samo sebi neki mač. Ovo ne može da nas ubi, zato što imamo jaje, brate. Tako da mora dođe kod nas. Kod Čikaluke i Čika Đoleta. I Bata Đoleta. Da ostavim ja na našem ostrovu, idem kod sredini. Dolazi ovamo, samo se... Pogodio me ponovo. A jebem ti život, ide kod sredinina, znaš. Uzmi mač. E, Dinija da je gubim, a? Idi. I njega bi... Kaka smorčina od čoveka! Čovjek ima 10 puta bolje stvari mene, sad ću imam koji ima bolji PvP. Poenta je, Đorđe, da samo naletiš. Znači, udri samo! Samo da ga udarim, ja? Samo da ga... Udri ga po njoni! Po njoni. Ali gdje je, to je pitanje sad. Pa, brate...
Nije Vojda još uvijek na ostrovu. Ne znam. Ja sam izgubio trenutno. Ajde, kupi blokove, molim. Da, na ostrovu je. A jesu, okej. Okay. Da kupi blokove. Kupi blokove, ajde. Mora se vratiti negdje. Ne, idi na ono crveno, ipak. Ja kupio sam sad sebi, ovaj, mogu kupim bowl, jej. Ja i krasa kod nas kući izgleda. Ej. Ovo će biti jako teško. Jako teško. Ljudi, ako izgubimo, nismo krivi. Gdje je lik, ne vidim ga. To sam ja rekao malo pre. Nije dole kod njega, Đorđe, pazi jaje. Okej, ja sam kući. Ja sam kod njega na ostrovu, nema ništa. Nema ozbiljno ga. Nema ga. Evo, došli kod mene. Došli kod mene. Ima bow. Ima bow, ja nemam strele. Samo drži razdaljeno. O, ima bow, tebro. Au, au, ne. O, ne, staj, staj, pojme priče, dobro. O, loše. O, loše. Samo se sakri u rupu. Realno. Ubiće nam, ja i uvaz. I'm still alive, bitch. Dolazim. Upadio sam ga, pobjeda! Pobjeda! Yes! Kako si govorio, lebat? Pa ništa, ubio me, ja imao jabuka u rukama i jabukama po glavi. Ne, stvarno si ga prebio ili? Ne, jabukom i udaram ga i bacam ga i bacam. A baciš li ga s ostra? Da! Ajaj! A brat. Ej, još koliko sam se ustao. A ja taman ono mislio sad u editu da ubacim dramatičnu muziku, ja trčim kao ostra. Ono ti gineš, ono tebe pije, znaš. Ubije te i ti se tvoriš ponovno i ponovno te bije. I ja trčim onako graciozno. I samo sleđa onako mačima. A noš koji krete, nije krenuo da mi lomi jaje. Nije lomio jaje. Da, krenuo da mene da ubije sam. Ja ono, mislim krenuo da jede. Ja sam bum, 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 bum. I pade, i to slučajno pade. O bože. Ok, ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda Egg Wars, ostavite like, komentar i subscribe. I vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav. Ćao.